stanite, sram vas bilo! Stanite, sram vas bilo! Jeste vrijedili... Jeste branili državu da možete udarat druge koji ne misle ko vi? Ti udaraš mene u srce, u sve! Hoću da ti pokažu! Možeš da ti kažu, to je sve prošlo! To sam išao, gdje su pa mjesto u vanu svojom domom? Ti si, pa kaj pa moj domom? Kako te nije sram, jer možeš shvatiti ja koliko ja imam 100 godina. I obolio sam i ranji sam bio sve, i ti ćeš mene tu vređa. Pa može se mi sram, kako mi je vređa? Kako? Šta se sve tu? Ko moja u kojoj neće niko da uđe više? Koji ima malo, malo pamet? Može vas biti sran. Ostaju sene zbog, sene. Ma šta ti radi? Ma šta vi radi? Šta radi? Objasni šta ti radi? Objasni ti meni. Objasni. Objasni mi šta si napravio za ovu državu, sve samo što si uvredjao i pljuvao po njoj, to ti je jedino. Pljuvi i dalje, a nećeš. Vjeruj, toliko si uvredio sve nas, i ti i ovo i ovaj ovdje. Pa slušam vas ne često i na RIN, TV i tako dalje. Pa može vas biti sran, sran!